Iskreno zadivan žrebom, mislim da moglo je i bolje, a moglo je i gore. Mislim da je ovo neka zlatna sredina, ali opet ekipa iz serija ne može biti loša i u ovoj fazi takmičenja naravno nema slabih ekipa, nema slabog protivnika. Tako da, generalno sam zadovoljan žrebom, ali eto, vidjet ću. Pa ja iskreno mislim da nam više leže te ekipe nego do sada ovi što smo igrali sa njima, jer opet mislim da je naš fudbal mnogo sličan njihovom nego što su gajile ekipe kao Ludogorec. Ali opet kažem, u ovoj fazi takmičenja ne možete dobijete lakog protivnika i opet ništa vam nije kao poklon. Mi igramo u Evropu, ako želimo da se plasiramo u tu ligu Evrope, moramo pređemo u prepreku. No vidi, samo da nismo izvukli Makabi, da ne gledam više onog vepara debelog, ali dobro, ne ove se. Treba na blok, brate! Kako mi je rekao pre pa sam? Te si ten sanj, brate! Nisam na zunzi da je ramanjane, ti imamo neko sa svoje. Pa jeste, to je klub ovaj koji je 2013. čini mi se ušao u prvu ligu. Do tada su igrali seriju B, seriju C. Privatan je klub. Većina fudbalera su Italijani. Prošle godine su, ja mislim, završili šesti. I ovako dosta stabilan klub, stabilan tim, ne menjaju puno ekipu. Uglavnom su tu igrači koji
od kad su ušli u prvu ligu, to su otprilike ti igrači uz neke, uz neku, da kažem, dopunsku selekciju, ali generalno jako, jako ozbiljan protivnik. Dugo, već 3 godine im je trener Di Francesco, kažem, već ekipa koja dugo igra zajedno i neće nam biti ni malo lako, daleko toga da, da mislim da, da nemamo šanse da prođemo, ali, kažem, jedna jako ozbiljna ekipa. Pa mislim da tu nema, nema pravila, jednostavno video si da, da te ekipe koje smo mogli da dobijemo manje više su isto kvaliteta, ajde da kažem, možda taj Šahtar odskače s obzirom da igraju konstantno Ligu šampiona, ali kažem, ja lično mislim da nema veze da li igrali na istoku ili zapadu, generalno možda je primamljivije ovaj, nekako odmeriti snage sa ekipama koje, da kažem, igraju tu, koji dolaze iz te Lige 5, ali kažem, generalno mislim da je žreb, da su šanse 50-50, jer jako, ja jako poštujem ekipu sa Sola, pratim, pošto pratim ovaj, od kad sam otišao, pratim italijansku ligu, tako da znam da je to ekipa, da je jako dobra ekipa i da, da su prošle godine, da ih je malo ko nadigrao. Ja često idem privatno, tako da nije povratak. Povratak jeste ovako na profesionalnom planu, pa kažem, meni je drago da, da ćemo igrati protiv jedne ekipe iz, iz Italije, zemlje gdje sam bio 4 godine, tako da kažem, sigurno, sigurno mi je draže da igramo protiv njih nego da smo igrali, recimo, protiv nekog drugog od ovih protivnika koji smo mogli da igramo.